Dobro veče, Dragan Kaluđerović, Herceg Noviji. Danas je, da vidimo, 8. april, 7:24 uveče i naravno pričamo o kvalitetu vazduha. Ovog puta zaista postaje sve ozbiljnije. Pričali smo o PM-u, pričao sam o PM-u, pričao sam o ozonu, znači konstantno zagađenje, ekstremna šteta po stanovništvo, vlada jednostavno zataškava to, a ovo što ćete sada vidite je zaista onako, šta da vam kažem, zaista katastrofalno. Ovako. Znači, evo ja krećemo blica, ok, lepo je što imamo čist vazduh. Sad mi recite, ovde zaista piše da je 56 i to je srednje zagađeno I sad ja moram malo da se ponavljam. Dominantni zagađivač PM2,5. Posle dolazi ona još gora stvar, ali ajmo da krenemo odavde. PM2,5, 56. Ok, to kad kliknemo na PM2,6, to je lejaki i to je zaista srednje zagađeno i to vam sve piše ovde. Ajmo sada, danas, evo, ja mislim da sam ovo pokazao u prethodnom videu. Ovako, još jednom, to je, danas je 8. april, znači nisam snimao videe 8 dana, ali vidjet ćete i zašto. Znači, još jednom, zagađenje vazduha, dominantni zagađivač PM, 78, ajmo ovako, srednje zagađen, samo sekund, srednje zagađen, evo ga, dobro, promenilo se malo, promenilo se vreme, ok. I pogledajte sada, PM2,5, PM10, NO2, SO2, CO, gde je ozon tu? Znači, PM2,5, 78, srednje zagađeno. Sada idemo danas, Beograd, omladinskih brigada, pogledajte, ozon, 70. Ja moram da vam kažem da je to po NAKS-u. National Ambient Air Quality Standard, znači ozon, ok. Moram da kažem da tek glavno sledi. Znači, ozon je zagađivač. Zašto niko ne piše, ali apsolutno, novine više ponekad ću da čitam, ali zaista ponekad, zašto niko ne piše o aerozagađenju, zašto niko ne piše o ozonu, zašto niko ne piše o naletima sumpor dioksida. A sad ćete i to da vidite. Ali nije stvar je u pitanju što 6.000 ljudi godišnje umire, da je moguće trenutno se zaštititi od toga. Šta znači trenutno? To znači kupiti prečišćavač vazduha, to znači staviti masku na lice, ali ne ovu masku za koronu, nego specijalne maske koje, recimo, mogu da se kupe u Kini, mogu da se kupe na Amazonu, nisu skupe, pokazat ću vam sutra. I da li vi to negde možete da vidite? Da li možete da vidite da, recimo, o tome sam već pričao, hiljade i hiljade dece dobija upalu pluća, srčani problemi, sve to već postoji na mom videu,
a ovo što ćete sad videti zaista već postaje onako pomalo alarmantno. Zašto vlada zataškava masovno trovanje aerozagađenjem ljudi, zašto ne pokušava preko medija da zaštiti ljude, decu i druge? Ajmo sad ovako, pa 7 dana, osveži. Da li ste igde pročitali u novinama da je recimo između 5. i 6. aprila bio veliki nalet sumpor dioksida? Znači, 5. april, 10 sati, imali ste ogroman nalet sumpor dioksida, što je potpuno jasno sa ovog grafikona. Da se on desio, da se beleži, sad, da li je baš ovoliko ili manje ili više, ali nije bitno, bitno je da se beleži, da li ste to negde videli. Igrom slučaja, danas saznajem da je nekoliko mojih prijatelja imalo teške srčane probleme. Otkucaj srca, 200, recimo srčane probleme. Ja zaista ne znam šta bih vam više rekao, pogledajte ovaj grafikon, pogledajte novine, osim da ću nastaviti da snimam, veliki pozdrav za Mariju Mirković, moju buduću suprugu, i šta da vam kažem, javite se na moj YouTube kanal, imate moj e-mail, objasnit ću vam do detalja kako da se trenutno zaštitite, jer bukvalno nigde u novinama, osim nekih dugoročnih planova, ja ne mogu da vidim, i vidite da sam i prestao da čitam novine, ja ne mogu da vidim da se piše kako se zaštititi od PM-a, ali trenutno, ne neki dugoročni planovi, o ozonu nema ni reči, o naletu ovog katastrofalnom sumpor dioksida, bukvalno ni reči, pogledajte, 5. i 6. april, pogledajte koncentracije, i moram još da vam kažem, pre 20 godina, kada sam bio u Kanadi, 2000. godine, u Kanadu sam išao kao IT stručnjak, znači kanadska vlada me je, bukvalno za mesec dana smo dobili smo radne vize, ja sam otišao u Kanadu, u Waterloo Hydrogeologic, bavili smo se matematičkim modeliranjem, to je tada bila najbolja kompanija za matematičko modeliranje, a Waterloo University je jedan od 3 najbolja fakulteta na svetu za environmental engineering. Ajde, eto, da skratim priču. Znači, pre 20 godina kanadska vlada je jasno upozoravala svoje građane na ovakve događaje. Znači, pre 21 godinu. A ima još jedna stvar, što je još gora, a to su organska zagađenja u, kako bi to rekao na engleskom, oprostite, indoor air quality, organska zagađenja koja apsolutno nigde ne postoje. Znači, šta da vam kažem, nastavljamo, bio je pauza 7-8 dana i evo, to je to, ja zaista više nema potrebe da se priča. Hvala vam, veliki pozdrav za Mariju Mirković, oprostite, sve najbolje, prijatno.